Dakle, danas je 5. januar, zlostavljanje psa Karavukovo, Prohor Činski 173. Nego šta doće ti sad opet će ti doći sad i policija i Kobrem treba da dođe da vas hapsi. Nego šta misliš ti? Šta si ti mislio, da ćete vezati psa i da ćete tako proći? Ajmo. Ne čuješ, pročućeš polako. Ja sam na ulici, evo na ovoj ulici. A da, ovaj čovjek mi je pretio, samo da ga usnimam, sad ću mu zvati policiju, ovaj mi je pretio. Kome si ti pretio malo?